se fokusiralo na mene. Ne baš. Hej, sa vama Milica i danas ću da pričam sa vama o treniranju u teretani. Kako da trenirate sa novcem i opremom. I također na kraju ovog videa čeka vas jedno malicno iznenađenje. Pravim giveaway kako bi vas motivisala da i vi počnete da trenirate. Tako da, eto, sačekajte do kraja videa za giveaway. I to je sve, a mi možemo da pređemo na video. Hoćemo li? Fiu! I ovo je nastavak mog prvog dijela, tako da ako to niste pogledali, nisam u fokusu, obavezno pogledajte. Dakle, završilo se burno leto 2017. godine i, dakle, stvari se vraćaju u normalu i krenula sam u prvi srednje, kao što verovatno većina vas zna, i još sam bila u gimnaziji, tako da sve me pritislo na sve strane. I išla sam na balet, dakle nastavila sam sa baletom i jedini problem koji sam imala jeste da sam ja balet imala svake druge nedelje, jer jednostavno nisam mogla da se uklopim sa školom nikako, zato što baš tih dana kada sam imala balet, imala sam 7 časova. Ali dobro, to mi je bilo nekako ok, mogla sam da se skoncentrišem na školu. Pri kraju te jeseni moj brat je počeo da ide u teretanu i pričao mi je koje sve vežbe radi, kako je njemu super i svašta nešto mi je to pričao. On je dakle krenuo da ide u teretanu sa trenerom, sa kojim, spoiler alert, sam i ja kasnije počela da treniram. Jeste mi se to sve činilo zanimljivo, ali jednostavno toliko sam bila u svojoj komfortnoj zoni da nisam mogla da zamislim da treniram bilo šta drugo, a da nije balet. Mislim, moramo da uzmemo u obzir da sam ja balet trenirala 8 godina ili koliko već. I nisam mogla da napustim uopšte sve te moje prijatelje, sve te predstave. I jednostavno, mislim, naravno voljela sam balet, tako da nisam želela da probam ništa novo u tom trenutku. Ali mi je nešto kliknulo u glavi. I u tom periodu ja sam porasla jako brzo i moja ramena su počela da se krive, jednostavno nisam imala to lepo držanje koje sam nekada imala. I balet mi za divno čudo nije uopšte pomagao. I trebali smo i mišići. S obzirom na činjenicu da su počela mi se krive leđa i ramena i da je već počeo januar i naravno nova godina, novi jan i to sve ljudi što izmišljaju za novu godinu, ja sam počela da idem u teretanu, isto kao i moj brat, dakle uspeo je da me nagovori. I pošto je meni bilo toliko teško da se ja odvojim od baleta, ja sam uporedo išla i na balet i u teretanu. I to je u neku ruku bilo izvodljivo zbog raspusta koji je bio u januaru. A i jednostavno htjela sam da ostanem na baletu jer je tad bila novogodišnja predstava i nisam baš željela da napustim balet pred predstavu. A i nisam uopće željela da napustim balet, budimo iskreni. Moram da vam priznam, u početku teretana mi je bila stvarno previše, zato što sam, tek sam krenula u novu školu i sve tako nešto brzo krenulo da se menje i nisam htjela sam malo da usporim, tako da mi uopšte nije bilo lako da se rastanem tek tako od baleta. I ja sam pravila neke takve izjave i izgovore i samo sam odlagala i nisam htjela stvarno se u potpunosti prepustim teretani. Mislim da je to bio taj trenutak kada sam bila na sceni i mahala publici na kraju predstave, da sam shvatila da je to moj posljednji put i da želim da probam nešto novo, da ne ponavljam stalno jedno te isto. Ja sam toliko puta mahala toj publici da mi je ovo bio jedan sigurno 100. put i da moram da idem dalje. I ovdje mi je tako lepo, ja ne bih menjala kadar ovaj. Ne mogu da razmišljam. Mozak mi se pretvorio u kašu ovaj kako sam legla. Kada sam konačno skupila hrabrosti da prestanem da odlažem, da prestanem da smišljam izgovore,
zašto bi trebala da nastavim sa baletom. Otišla sam sa Anjom, mojom drugaricom, i rekla sam mojoj nastavnici da prestanem sa baletom. To mi je bilo toliko teško, ljudi. Meni je moja nastavnica baleta bila jako draga osoba i bilo mi je stvarno teško da se odvojim od nje. Zato što koliko god se ona drala na mene i uopšte na sve nas, koliko god je ona bila stroga i koliko god se ona činila čudna i pravila neke čudne zvukove, stvarno sam je zavolela i nisam mislila da će mi biti toliko teško da se oprostim od nje. Ali kad sam izašla iz sale, osjećala sam se toliko oslobođena i bila sam spremna da krenem u teretanu i da krenem da vežbam na meni i na mojim mišićima, na mojim leđima i bla bla bla. I to je taj deo kada izlazi duga i kada kreću leptirići da lete kao i kad se ovako Milica evolvuje i ostalo. I kada sam krenula u teretanu, počela sam da treniram sa trenerom koji je trenirao i mog brata, kojeg sam spomenula malo pre. Stvarno sam se potrudila da uspem u ovome, da uspem u fitnessu. Da uspem u fitnessu, oh my god. Kada sam se stvarno potrudila i dala sve od sebe, videla sam napredak. Ono što mi se jako svidalo kod teretane jeste što sam ja mogla da podesim termine po svojoj školi. Dakle, kad god sam išla popodne, mogla sam da idem u teretanu prepodne, što naravno nisam mogla sa baletom zato što su treninzi bili fiksirani. I da, onda sam mogla da postignem sve, i školu, i teretanu. YouTube je malo tu oslabio, ali evo me, vraćam se. I evo nas u sadašnjosti, treniram 7 meseci i jako sam zadovoljna sa svojim treninzima i ne planiram da napustim teretanu uskoro. Obzirom da znam da većina vas želi da krene u teretanu, reći ću vam par stvari koje sam ja naučila iz mog iskustva i šta sam ja shvatila za ovih 7 meseci. Dakle, ljudi u teretanu ne idu da bi vas gledali, tako da o tome ne morate uopšte da brinete. Evo i mog Miće, i on se također slaže sa mnom. Tako da o drugim ljudima ne bi baš trebalo da brinete. Kao što ni ja ne odem u teretanu samo da bi druge gledala, tako ni drugi neće meni gledati toliko. Želim da vam kažem da je u redu da vam ne ide. U redu je da ste grozni u ovome, da nemate nikakvu genetiku i da nemate nikakav talenat. Neki ne krenu od nule, neki imaju tu sreću sa genetikom, sa metabolizmom koju sam ja imala. Ali okej da nemate. Zato što je najbitnije da se trudite i da dajete sve od sebe. Da li ćete izgledati mršavije ili ne, to uopšte nije bitno. I savjetujem vam da se oznojite, da pocrvenite, da ne ličite ni na šta, da se zadišete, jer to će pokazati da stvarno... I evo, nekoga dolazi. To će... I ovame. I to će pokazati da stvarno napredujete i da se stvarno trudite. Tako da, i to... Niča stigao, jeste! Niča! I želim da vam skrenem pažnju na to... izmam glavu, čekaj. I želim da vam skrenem pažnju na to da se obavezno pred odlaska u teretanu, pre bilo kakvog intenzivnog treniranja, da se informišete, da se posavjetujete kod nekog profesionalca, zato što nekad može stvarno da donese više štete nego dobrog. Moraš Nikola sad u WC. Ako baš nemate dovoljno novca da trenirate sa profesionalnim trenerom, onda se bar informišite na internetu ili slično, da baš ne odete u teretanu, a da ne znate kako se koriste pravilno spravice, što je loše, tako da, eto, želim svima da poželim srećno treniranje i bezbedno treniranje, također. I evo prelazimo na giveaway. Point ovog giveaway jeste da motivišemo onoga ko dobija ove poklone i da mu jednostavno pomogne malo.
Ja mislim da je ovo sve ovdje što ću sada da vam pokažem, ono što bi vam trebalo za treniranje kod kuće. Tako da eto, neko ko nema blizu teretanu ili jednostavno ne može da priušti. Evo, male pomoći. Pa možemo da počnemo sa giveaway-em. Pravila ću vam reći na kraju. Dakle, prvo što vam poklanjam jeste ova traka. Sad ovako vam ništa ne znači. Ali koristila sam je u pretprošlom videu. Ono što sam koristila oko nogu. Dakle, može se koristiti za sve i svašta. Eto, imam jednu vežbu sa time. Tako da obavezno pogledajte taj video da vidite kako se koristi ova traka. I nisu samo te vežbe, može milion drugih vežbi da se koristi sa ovom trakom. Malo izgooglajte i naći ćete neke zaista dobre vežbe. I sljedeća stvar koju sam koristila u moja 2 videa jeste vijača. Dakle, dobijate istu vijaču kao i ja. Tako da ćemo biti twins. Vijača je svakako dobro malo i za kardio i za sve i svašta, za fizičko, ako ništa drugo. Tako da, da, ja obožavam fizičko, okej. I obožavam vijaču, tako da se nadam da je obožavate i vi. I da, dobro je za, ne znam, početak treninga, kraj treninga, između setova i slično. Tako da je to. I sljedeća stvar je malo teža, to su tegovi koji se stave oko nogu ili oko ruku. Oba imaju po 0,5 kg. Ovi tegovi su za sve vežbe gde podižete ruke, noge, skačete ili bilo šta. Ovo je tu da oteže stvari i da vas povuče više ka zemlji. Tako da, eto, ja ove imam i kod kuće. Tako da su evo od pomoći i sa ovima možete da otežate svaku vežbu. I sljedeća stvar koja se slaže sa svim ovim stvarima jeste shaker ili čaša ili šta god da je. Ova čaša izgleda toliko lepo, jer ne znam zašto mi se ova čaša toliko sviđa, ali mi nekako izgleda retro i baš sam pričala sa Anom Stupar, ćao Ana, kako im podsjeća na one kao cheerleader, šta je to, navijačice, ali ne znam zašto na navijačice, skroz je glupo, ali ne znam, mnogo mi se sviđa ova čaša uglavnom. I dakle ovdje dobijete i ovo nešto za miješanje. Super je to za proteinske šejkove ili jednostavno da stavite vodu. Evo imate ovdje i menzuru. Ako vam zatreba ako usred treninga, da vidite koliko vam je tačno mililitara ostalo, imate i menzuru pozadi. I to bi bilo sve za moj giveaway. Nadam se da vam se sviđaju pokloni. Nije ništa previše, ali eto, čisto da vam se zahvalim i da vas motivišem, to je cijela poenta. I sve mi napadu. I da, kao što vidite, sve je u crveno-plavim bojama, tako da potrudila sam se da se sve slaže. Što se tiče pravila ovog giveaway-a, to je da je ovaj giveaway samo za Srbiju. Dakle, svi koji su iz Srbije mogu da se prijave. Morate da budete pretplaćeni na moj kanal. Morate da budete pretplaćeni na moj kanal jer želim da poklon da nekome ko me prati. I također treba da budete i pratioc na mom Instagramu koji se zove suka.bilica, a kanal je ovaj. Wow, ne mogu da verujem. Posljednji korak jeste da u komentarima napišete svoj username na Instagramu kako bi mogla da vas kontaktiram i slično. I treba da mi napišete svoj fitness cilj, što želite da postignete treniranjem i malo da motivišete i ostale, dakle svi koji budu čitali komentare, da se osjećaju malo motivisano. I onda ću ja random da izaberem neki komentar i on će biti pobednik. I ovaj giveaway se završava za 7 dana ili otprilike 7 dana, vidjet ću još, bit ćete obavešteni. I sad je vreme za outro, jej! I ja se nadam da vam se ovaj video svidao. Ako jeste, onda lajkujte i u komentarima napišite šta želite da vidite u sljedećem serijalu, zato što ovaj fitness serijal se ovim videom završava. Nadam se da ste svi uživali u ovih 4 videa. I ako niste baš ukapirali, na mjesec dana planiram da pravim serijale
Dakle, za ovaj mesec, jul, bio je fitness serijal. Tako da mi u komentarima napišite predloge za sljedeći mesec, šta želite da vidite od mene. Budite kreativni, dakle, serijal može da bude bilo šta, znači od gaminga do oblačenja, mode, bilo šta. I pretplatite se na moj kanal, I pretplatite se na moj kanal i uključite zvonce, zato što ljudima ne stižu objašnjenja za moje videe nekad. A to je jako bez veze. I to je to, mi se vidimo sljedeće nedelje. Bye! Došao mi rukavi. Zdravo!